Akcija povodom svetskog dana porodice i ove godine održava se na sportskim terenima Zavoda za vaspitanje dece. Nataša, kako će mališani iz prihvatilišta obeležiti današnji dan? Poranili su danas zaposleni u prihvatilištu za decu odmah posle našeg uključenja. Počinju da obeležavaju i ukrašavaju sportski teren kako bi sve bilo spremno za 13.30 kada ovde počinju igre bez granica. Sa nama ovoga jutra gospođa Danijela Stajković, rukovodilac prihvatilišta za decu. Evo, gospođo Stajković, igre bez granica u 13.30. Šta sve očekuje mališane u okviru obeležavanja Svetskog dana porodice? Ono što je važno, naša ideja je da ovog dana svi mi budemo jedna velika porodica, da ne zanemarimo njene vrednosti i da deci pružimo ono što oni najviše vole. Da se igraju, da se zabavljaju, da se druže, naravno i da se takmiče, ali sve sa idejom da im bude lepo i da nekako zaborave na trenutke, naravno naša deca, ono što je za njih najteže bilo u prethodnom periodu njihovog života. Ideja nam je da okupimo grad Beograd, naše drugare iz drugih domova iz Srbije, decu iz škola, vrtića, da se na terenu igraju različite dečije igre, nekad možda davno i zaboravljene, od onih gde se meri čaša vodom do različitih prepreka koje su naravno bezazlene i do navlačenja konopca i raznoraznih igara koji su naravno za decu prilagođeni, a verujte mi i odrasli se vrlo rado zabavljaju. Današnji dan ulepšaće im ne samo njihovi drugari iz obdaništa i škola, nego i pripadnici vojske, policije, ko sve još. Godinama unazad grad Beograd i svi gradski javni sektori pridružuju se ovoj manifestaciji gde deca imaju prilike da se upoznaju sa onim što oni rade, čemu oni služe. Ideja nam je da razbijemo predrasude da pojedini javni sektori služe da zastraše decu nekim svojim aktivnostima, već da ih oslobodimo i da kažemo da su svi oni samo tu da im pomognu i da im daju snagu da im se obrate ukoliko je to nekada njima potrebno. Da li su svi pozvani danas na svetske? Naravno, vreme je lepo, to nam je bilo prosto onako najvažnije. Svi su pozvani, teren je veliki, neka dođu, neka se druže. U predprogramu, dok se ne formiraju grupe, bit će karaoke party sa poznatim ličnostima koji će biti u žiriju. Tako da se iskreno nadamo da ćemo imati i takmičare u tom delu gde će ih očekivati onako skromni, ali ne tako nevažni pokloni. Najlepši hvala na uključenju u jutarnji program. Evo, čuli smo svi zajedno, ulaz je slobodan, svako može danas doći u prihvatilište za decu i pokušati da izmami osmeh više. Dušice, toliko za ovo uključenje. Hvala, Nataša, još jednom.